Kakvi su nam izgovori kada treba da putujemo negde? Da li nam se zaista zapravo ne ide na određenu destinaciju, pa pronalazimo razloge zbog kojih ne bismo išli? Da li se bojimo nepoznatog terena? Da li nam je društvo to koje je presudno? Kažu, ima ona lepa izreka, nije važno gde si, važno je s kim si. Mnogi ljudi odlučuju da odu sami na odmor, da se odmore na pravi način i da nekako napune svoje baterije, pa i da upoznaju sebe. Mnogi filmove smo na ovu temu gledali u proteklim godinama iza nas. A sa mnom u studiju je Lola Tomić, koja je trener životnih veština, pa će nam nekako pomoći da donesemo prave odluke gde zapravo želimo da putujemo, sa kim, kako i kada. Dobrodošli. Bolje sam, hvala. Šta vi kažete, je li ovo tako teška odluka? Odnosno, postoje ljudi koji se nekako lakše odlučuju na putovanja, koji za čas odlaze, menjaju destinacije i prilagođavaju se. S druge strane, postoje ljudi koji teško menjaju mesto gde, na kome su. Kako su vaše iskustva? Upravo to govori o različitim tipovima ljudi i o tome da, ja često kažem, svi smo mi okej. Neko lakše reaguje na promenu, pa voli da menja mesto na kojima će letovati ili zimovati, provoditi svoj odmor. Drugi ljudi opet vole da odlaze na poznato, tamo znam sve šta me čeka, kakva mi je usluga, kakav mi je hotel, kakva mi je hrana. Međutim, kad sam možda razmišljala o ovoj temi koju ste pomenuli, ono što bih lično preporučila svakome, da onog momenta kada se priprema, kada poželi da ode na svoj godišnji odmor, da razmisli šta je to u stvari što ona, on želi ili voli. Od odmora. Šta očekuje, tako je. Jer onog momenta kada se vi dogovorite sa sobom prvo, da li ovaj put želim da to bude aktivni odmor ili želim pasivni odmor, planina, more, koje su to sve opcije koje dolaze u obzir, i kažete sebi, e, ja planinu zaista ne volim, uz sav respekt, ja hoću tirkizno more, pesak, da mi je preko 30 stepeni svaki dan i to je to. E onda prema tome birate i destinaciju. Sad druga strana je pitanje s kim. Dobro je kada već znate šta želite, da onda razmislite o tom kontekstu s kim ste. Naravno, ukoliko je to porodični odmor, prilagođavat ćete neke detalje tome da li idete sa decom, sa partnerima, da li je sa vama još neka porodica ili neko tome sličan. Ali u principu je vrlo dobro da se očekivanja od odmora kažu. Ne mora da se smanji ništa, ali mora da se iznese ako ne idete sami. Ako idete sami, pazite, čak sam čula skoro da je jedna osoba rekla, znaš, ja sam inače navikla na aktivni odmor, ali sam ove godine odlučila da idem sama na pasivni odmor. I onda sam sedmi dan shvatila da mi je previše. Prosto to je taj moment gdje treba porazgovarati sa sobom koliko ti to možeš, šta to tačno hoćeš od svog godišnjeg odmora i šta bi ti u ovom momentu zaista prijelo. Da. A birati s kim, mislim da je, eto, iz mog nekog iskustva zaista važno, po nekim afinitetima, da ste negde slični. Ako neko voli, evo, složili ste se, nećete planinu, hoćete more. Ali, naprijed, moja dobra prijateljica jako voli stenje i kamenje, a ja ne mogu da ih smislim, ja bih više onaj pesak gore pomenuti. To stvarno može stvoriti nerazumevanje. I onda mora, bar da se dogovorite, kažite šta je ono što je vama važno i šta je to što želite od vašeg zajedničkog odmora, ako ste već izabrali s kim ćete da idete. I bilo bi dobro da, ako su to mladi ljudi, da nekako imaju to, da znaju koju muziku slušaju, šta je to gde hoće da idu, ako je to grupa... Da kažu dokle mogu, dokle ne mogu, vidi, ovo su mi navike, ovo nisu. Tako je, tako je. I da kažu, ja ne znam, hoću da upoznam nove momke, hoću da napravim izlazak, odnosno letovanje za pamćenje, stalo mi do toga, ne znam, krećem na fakultet od septembra, od oktobra i tako nešto. Dakle, jako je dobro razgovarati o tome, kažem, prvo se govoriti sa sobom, a onda i razgovarati o tome sa ljudima sa kojima želite da provedete neko vreme. Šta kažete o ljudima zapravo koji idealizuju svoj odmor, odnosno negde očekivanja su velika i sada se boje šta ako odem u ovo mesto, pa ono ne bude baš po mom ukusu, pa ima li prevoza do naredne plaže i slične neke rečenice? Za takve osobe koje su u stvari nešto što mi zovemo metaprogram od, vrlo je dobro da se pripreme unapred, da ipak malo istraže, da ne bi došlo ili da bar razmisle o tome da probaju da budu što fleksibilnije
ozbiljnije ako se susretnu sa nekim takvim stvarima. Naravno, vi na loše vreme, na pojavu meduza ili šta već, ne možete da utičete. Ali na to kakav vam je prevoz, da li vi možete da pređete s jedne tačke na drugu, ako ste, na primjer, na nekom ostrvu, vi to možete znati unapred, raspitati se, pročitati, odlučiti se ako slučajno imate neki fond, na primjer, da uplatite par dana rentakara ili da koristite lokalni saobraćaj u određenim danima. Nekada ste ovde, a onda odvojite dan kada ćete ići na neku drugu par. Za svaki problem postoji rješenje. Apsolutno. Što znači meta program od, kako ste rekli? Da, meta programi su u okviru neurolingvističkog programiranja moja omiljena tema, recimo. I govori o nekim našim autopilotima koje stvaramo negde do svoje pete godine, a radi se o tome da u stvari na određene načine percipiramo okruženje. Oni koji su od će ići, baš kako ste rekli, više sa tim pristupom, ići će ka svom cilju, šta ako bude ovo tamo, šta ako ne bude dobar smeštaj, šta ako ne bude dobra hrana, hajde ja vidim. I prvo će ispitati. Oni idu od, da. Tako, idu ka svom cilju, ali idu od, kroz te neke prevazilaženje strahova, recimo da je to tako. Dok ljudi koji su prema, oni će se preodlučiti, idem na tu i tu plažu, idem na Zakintos, bit će mi super. Da. Čovjek će možda i preskočiti, pa će na licu mesta rešavati ove neke prepreke. Ali čini se da ta dva tipa, kako da kažem, od pa prema, jel, nije baš lak put. Ili bar negdje na sredini se može naći balans. Uvijek se može naći, još kada se prepoznaju, nama je to mnogo jednostavnije koji se time bavimo, ali kada se ti ljudi prepoznaju ti takvi tipovi, dobro je da znaju prosto kako ko funkcioniše i da negde nađu razumevanje jedne za druge, da o tome porazgovaraju. Naprimjer, da ovaj kaže, ej, ne brini se, bit će sve okej, ja sam pripremio to i to, ili znam tamo nekoga, već da od ovaj prema nekim elementom malo raskravi. A s druge strane, ti ljudi koji se, da kažem tako, plaše i pripremaju na drugi način za svoje letovanje, oni pak zaista mogu da ukažu na neke stvari koje ovi prema ne vide dok lete. Pa to kažem, dakle, sredina je da svaki tip da poradi na sebi, nije ni to loše da ide ka sredini i ka nekom skladu. S druge strane, nekako u našem narodu vlada to neko mišljenje da zapravo ako idete zajedno, sad svuda morate da budete zajedno i nema te individualnosti, a nekako živimo sve jače i drugačije i saznajemo stvari, pa bi dobro bilo da kažemo i ljudima da ako vam se ide jedan dan na jednu plažu, a društvu na drugu plažu, slobodno to. Dozvolite, ne ljutite se, ne shvatite lično. Ne, kakva ljutnja. Ljutnja stvara problem. Znate kako, vreme je neograničena kategorija, ali naš život nije. I taj odmor je deo našeg života. I ako sada vi izjednačite da vi 10, 15, 20, koliko ima mogućnosti dana, svog vremena čitajte života, bacite u kantu zato što ste se svađali na nekom moru. Čemu to? Dakle, gledajte da svaki dan vašeg života, pa i taj godišnji odmor i svaki drugi, u stvari maksimalno živite, a na odmoru ste, pa dogovorite se oko svega, spustite malo, treba uvek jedno 2-3 dana da spustimo onu beogradsku tenziju, brzi ritam života, a da onda u stvari nađemo rešenje. Čak i ako se nekad dogodi konflikt, prevaziđite ga i objasnite, ej, izvini, htela sam ti kažem stvari to i to. Ja bih više volela danas da potpuno sam budem na plaži, čitam knjigu, idite, vi vidimo se uveče. Da, dakle, iskreno, otvoreno. Da. Pa mislim, uglavnom idete sa poznatima na more, ali čak i da su nepoznatime, imali smo svi različite iskustva, ja sam bila sa jednom prijateljicom koji išla sa još dve svoje prijateljice kad smo bile mlađe i savršeno smo se složile, baš zato što smo odredile negde šta koja voli i potpuno nismo bile stalno nas dve koje smo poznate, nego smo se lepo izmešale jer svaka ima neku svoju, kao kažem, pa afinitet, nešto što voli, opredelile su za to. Onda smo se bar delile dve po dve i tako, nalazile neki način. Da. Postoji li nešto što se zove pritisak odlaska na odmor? Odnosno, dakle, ljudi okolo pričaju o tome, leto je nekako i mnogi ljudi čak i ako ne osjećaju potrebu, pa sad kao, aha, da, pitao me ovaj gde ću na odmor, pa gde ću. I nekako pod tim pritiskom čini se da čovek mnogo teže donosi odluku kao i sve u životu kada nabije sebi pritisak. Mislim da se to vraća na početak teme, na početak razgovora. Razgovarajte prvo sa sobom. Šta je to što hoćete? Šta ima veze da li svi idu na odmor? Važno je da li vi želite da idete na odmor. Ima ljudi koji jednostavno leto
provode u gradu, idu kasnije, vreme, da, ili kasnije. I da, normalno, ili da, kasnije odu u neku destinaciju, ili su zagriženi za zimovanje, jako mnogo skijaju, mm-hmm, i mnogo više vremena, novca i svega posvete tome da maksimalno rade u ovom letnjem periodu, a onda kad dođe vreme skijanja i snega, hvate svaki vikend, odvoje jako mnogo dana, koliko god mogu da odu na, takvo, na takav odmor. Mm-hmm. Tako da zaista, i pored toga što jesmo mi socijalna bića i naravno da treba živeti, ne vidim razlog da se opterećujemo time šta je drugi rekao. Važno je zaista šta mi želimo od sebe, od svog odmora, kako to da provedemo ili uopšte ne želimo da idemo na odmor. Evo sad nam to nikako ne odgovara, imamo neka druga posla, neke druge planove. Mm-hmm. I neka idu, lepo se provedite, a ja ću neki drugi put. Divno, hvala vam Lola na ovim divnim savjetima. Jasno, razumljivo, bez mnogo stručnih naziva koji svakodnevnom svetu, da kažem, nisu tako poznati. Pa ćemo se družiti narednih puta i sa nekim novim temama koje interesuju naše gledalce. Hvala vam. Hvala vam.